Dobroveče. Dobroveče. Dečica sa vama. Naravno. Da, kako se zoveš, Macu? Sara. Sara? Hm? Da. Da, a ti? Stefan. Koliko imaš godina, pokaži mi da vidim. Jedna, dve, tri. Četiri. Četiri. Da, bravo, četiri. A ti? Sedam. Sedam. Jesi krenula u školu? Jesam. Jesi. E pa to je problem. Vi ste me zvali, pisali ste? Ja sam zvala, pisala sam. Nemamo ulična svetla kao što se vidi. Malo kasnije ćete da vidite bolje. Znači, nemamo uličnu rasvetu uopšte. A, to nije ni pravljena. Nije ni pravljena. Da. Tamo do krivine je, pa bukvalno kad se pređe rampa, tu je postavljena. Odatle na ovamo ne vidim. Ja sam zvao, pitao. Sutra ću da razgovaram sa njima. Da je to van ovog projekta što sad kreću da popravljaju svetiljke, da. Malo se pomerite, ali je posebno ću to da radi. Međutim, osim što je mrak, ovo dete, gde ideš, Maco, s koje strane kad se vraćaš iz škole? Ili vi čekate? Pa, svi idemo zajedno. Idete za nju? Pa da. I s koje strane idete, s ove? Pa, uglavnom kolima idemo. Mhm. Ne smemo li idemo onako. Pa nemate trotoar tu? Pa nema. Nema ni trotoar, nema ništa. Nemate. A ovo se vodi kao ulica još? Ulica, da. Ulica Knjaževačka. Mi smo tamo na kraju. Ne vidi se ništa. Biciklom kad idem, evo recimo sinoć, baš sam se iznervirala i rešila da vam napišem. Vozim biciklu, vozim jedno svetlo, pa uključim mobilni jer se ništa ne vidi. Dole prošli ste, videli ste, treba potporni zid da se stavi, nisu završili skroz. Da, to se radi, to će da rade. To će da rade, tu može da se padne, da se čovek povredi. Jer nema ulično svetlo uopšte. Pa dobro, tu ima prostora ako bi mogli... Ima prostora. Mi smo pisali, slali smo u komunalno, pisali smo peticiju, šta već ne znam ni ja, dobili Nije to smo... do njih, zna, sad ajde ja da ne filozofiram, ali to nema trotoar. Znači, ako da. Bi trebalo trotoar da se pravi ulična rasveta, to ne odlučuje komunalno. To će... Pri opštini, pri gradskoj upravi postoje ljudi. Ne znamo kome da se žalimo, jer ovamo 30 godina nemaju apsolutno... Kad ste vi napravili kuću? Kuću, to će bolje moj svekar da vam kaže, enoga ide. Aha, tamo. Ide ono tu, da? Da, oni su tu. Pa koliko vremena stanujete tu? Deca ja se tu rodilo? Ja ovde 9 godina, da. 9 godina? Da. I sve je ovako? Sve pa bilo još gore, put bio loš. Pa da, ali barem nije se toliko žurilo kao što se sad, evo, jure. Pola jure... I samo idete s ove strane? Da.